Pusti da te volim, volim, volim. Pusti da te volim, ljubav zna. Nalazimo se na fotografisanju za magazin Story sa Anabelom Matijas. Anabela, fotografisanje je svakako deo tvog posla. Koliko uživaš u tome? Napravim onako debelu pauzu, pa se zaželim, pa se onda pojavim ovde i onda mi se bukvalno nakrca jedno za drugim i onda uživam i da se opet umorim. Tvoj fizički izgled često se komentarisao u poslednje vreme. Da li osjećaš pritisak da uvek budeš u formi ili našminkana? Nikada nisam osjećala pritisak, nikada se nisam osvrtala na mišljenja drugih, pogotovo po pitanju mog fizičkog izgleda. Ja sam baš onako zadovoljna i srećna i mogu ti reći nikad se bolje nisam osjećala. A da li si stroga kada je reč o oblačenju ili šminkanju u slučaju starije ćerke, naravno? Nisam, ni prema meni niko nije bio strog, moji su roditelji oslanjali na neko njihovo, da kažem, osnovno vaspitanje i ja se oslanjam i smatram da sam uzor svojim kćerkama. Provodiš dosta vremena u Sarajevu, koliko ti teško pada odvojenost od kćerke? Ja moju kćerku viđam češće nego što vi mislite, zato što a možda bi trebala se čekiram svaki put u medije, kad dođem da je vidim, svaki put kad se zagrlimo da se čekiram. U zadnje vreme smo se jako malo slikale, nešto nam je do sada, znači računa se samo kad sve što kupiš slikaš, sve što ti se desi slikaš, sve što radiš slikaš, u suprotnom ti se ništa ne dešava i niko te ne voli, nikog ne voliš. Ok, ali možda nešto naučim. Kako provodite vreme najčešće kada ste zajedno? Znaš šta, pričamo, toročemo do iznemoglosti, verovatno neko ko nas sluša sa strane, mozak ga zaboli od naših ženskih priča. Volimo puno da jedemo zajedno, uživamo u hrani, eventualno neki shopping, dobar film, baš onako, vrlo, vrlo opušteno i jednostavno. Poslednja pesma već je postala hit, publika je imala burne reakcije, koliko si ti zadovoljna? Ja sam baš onako po tom pitanju opuštena iz tog razloga što ja sam pomislila da je to dobro, odradila i sad šta će dalje biti, ja više ne mogu da previše utičem na nečiji ukus i na izbor, šta će da sluša. Vidjet ćemo, eto ja sam srcem ušla u to, kao i sve do sada, bio je taj letnji period, pa nisam imala priliku da čujem te reakcije. Ljubav zna. To ljubav zna.